Ajmo, pas ovo peticu mi daj. Pas mi daj. Tako je petica. Gdje radi? To mi je opasano. Evo ga baš. Sad ga ima. Slušaj čovjek. Sve te ne znam ovo 5-1 zreći. Ide ked. Idemo na glavu gore petica, da ga vidimo. Da ga vidimo. Tako je. Drži mu to gore. Drži mu to gore, drži. Ajmo klavijature do ove petica. Brže. Drži buben šestica, buben drži šestica. Ne, treba mi to, imam to, šestica, imam. Imam to. Lajče, to je ovdje se.